Ovo je uputstvo za vežbu 10 koja sadrži rad u tačkanama i dokumentima u R-u i trebalo bi da generišete automatski izveštaj. Ja ću prvo otvoriti tekst same vežbe koja se nalazi na sajtu predmeta. Relativno je kratak zadatak. Ono što je potrebno da uradite to je da realizujete fajl vežbe10.rmd koji bi trebalo da odgovara, njegov izlaz bi trebalo da odgovara datoteci vežbe10.html. Vodite računa da bi trebalo da ovaj isti kod primenite na tri datoteke, na signale iz tri datoteke i da bi u izveštaju trebalo označiti o kojoj datoteci je reč. Naravno, kao i sve ostale vežbe, ovdje imate jedan dodatni zadatak. To je poslednja lekcija iz paketa Spheral koja se zove Simulation Dates and Times. Ja sam opet navela o kojim funkcijama se radi, da ih mi nismo spominjali na predavanjima i vežbenjima, da biste mogli, ako još uvek radite Spheral ili ste se opredelili za njega, da uradite ovu lekciju iz Spherala. Jedna mala napomena koja se odnosi na ovu vežbu, da ne zaboravite, ja sam uobičajeno delila zadatke preko Zenoda, a ostale materijale na sajtu predmeta. Međutim, ovdje u Zenodu imate dva dokumenta, tako da ako otvorite vežbu 10, vidjet ćete da ona nosi naziv automatsko generisanje izveštaja, da ima jednu napomenu, da repozitorijom sadrži datoteku vežbe10.html. Kada scrollujete dole, vidjet ćete da imate tekst zadatka i vežbu 10 da biste mogli da vidite kako bi trebalo da izgleda izlaz iz vašeg RMD dokumenta. Ja sam ovdje također otvorila taj izlaz, taj HTML, koji se vama nalazi na Zenodu, gde možete da vidite kako bi trebalo da napravite naslov, naravno vaše ime kao autora, datum kada ste kreirali ovaj automatski izveštaj. I obratite pažnju da u ovom konkretnom automatskom izveštaju, osim jednog dela sa kodom, kodova uopšte nema. Također obratite pažnju da pored odgovarajuće vizualizacije potrebno je da uradite i tekst na odgovarajući način, tako da pišete kurzivom tamo gde je to predviđeno, da postavite hiperlinkove u tekstove i eventualno da dodate napomene koje vam se traži. Ja ću sada kratko da vam demonstriram kako to radi i otvorit ću svoj RStudio. Ja već imam instaliran u ovom RStudio R Markdown paket. To možete i vi da uradite. Ono što sam ja vama htjela da demonstriram jeste da kada budete testirali čankove, ja trenutno sa tastature pomoću Ctrl-Enter komande pokrećem pojedinačne segmente. Znači vi možete da ih testirate na odgovarajući način. Naravno, meni je sad javljena greška zato što nisam učitala nikakve podatke, ali kada učitate podatke, moći ćete redom da testirate čank po čank. Ono o čemu smo pričali je opcija NIT, to je štrikanje automatskog izveštaja koje možete da uradite sa odgovarajućim parametrima. Da ne bismo išli na podrazumevanu vrednost, ja sam odabrala NIT bit parameters i trebalo bi ovdje da vidite prozor u kome ću uneti da želim da radim sa datotekom mg3.txt. Onda potvrđujem svoj odabir klikom na NIT i potrebno je neko vreme da se u R-u generiše ovaj automatski izveštaj. Ono što možete da vidite da vam R daje prilikom generisanja izveštaja, to je do kog dela procenta je stigao sa generisanjem samog izveštaja i on će ga otvoriti u jednom novom prozoru u kome vidite da izveštaj odgovara onoj strani na HTML. Srećan rad!